Voditeljka televizije Pink Jovana Jeremić organizovala je slavlje rođendana za odabranu ekipu. Prvi je došao njen suprug Voja i nije želeo da nam oda kakav je poklon kupio Jovani za rođendan. Evo počinjemo ovako da... A gde je poklon? Da vidimo. Ne, ne, ne mogu da vam pokažem. Eto, ne mogu da vam pokažem. A, to će ona vjerovatno da, ovaj, da pokažem. Šta će poželiti? Jeste poželio sam joj da čovjek sve ono što može da zamisli, može da ostvari. Neka dobro zamisli šta želi, neka svom silinom gleda da realno ostvari taj cilj. Pokazuje da ona zaista može da ruši sve tabue, da, kako ona kaže, podiže taj šer i mislim da će ona biti zaista kraljica šera, što bih ja najviše volao. E, Jovana, si došla autobusom? Da. Potom se pojavila i slavljenica u zelenoj izazovnoj haljini koju je specijalno za nju kreirala Sofija Milošević. Hoćemo da skinem ovo? Hoćemo. Znači, evo ovo. Da, tu. Doći ću. Novinar. Jovana je specijalno za naše kamere otkrila da će uskoro ugostiti Soraju Vučelić, koja će se putem Skype-a uključiti u ovu emisiju. Ona nam je otkrila i koji je to poklon za rođendan dobila od vlasnika televizije Pink Željka Mitrovića i Milice Mitrović. Jel dobro ovako? Kako ne? Bombastično. I taj dekolte od jutros, opasan. A od sad? A ne, jutros si bio neki ubitačan. Da. Kad se porodiš, to više nije neki dekolte. Dobar je, onaj domaćin. Pa dobro. Nije loš, može da prođe. Ali treba dobar broj. Ne, super je sve. Odlično. Znači je haljina, Sofija Milošević. A eto smo vidjeli da je neki novitet. Da, vidjela sam sa Sofiju, oduševljena sam sa tim kakve haljine ima i kako ona to radi, tako da mi baš super sve. Čekamo te već neko, šta si radila do sad? Kako si spremala, koliko si spremala? Spremala sam se, misliš, za... Za rođendan svoj. Ništa. Bukvalno sam dobila informaciju da posle rođendan večeras gostam u Hit Suitu. Tako da ništa od alkohola. Taman sam... Stvarno? Ništa od alkohola. A možda si ti istrezniš do večeras, evo, tek je četiri. Ne, puno, ali... neću moći. Kako si ga se napiješ? Nikad se nisam u životu napila. Znači, nikad. Jer ja alkohol jedna čaša i to je to. A i nemoguće mene napiti, previše sam ja istrenirana. Stara sam ja, škola. Da li bi progovorila kad bi popila malo više? Da li bi progovorila malo više kad bi popila? Ne, nikad. Sigurno. Bila sam ja i na tim proverama, tako da sve sam prošla. Tvoj suprug je došao i pitao gde, jel da li mi je došla žena? Da. Gde ste se izgubili? Pa izgubili smo se zato što sam ja bila na televiziji, a on je bio kod kuće. Ti si tamo dobila apartman izgleda na televiziji. E, da ti kažem, da, dobila sam i krevet i apartman i sve, tako da sad mogu da biram da ću da spavam na Pinku ili kod kuće. Rekao mi je da će da nam otkriješ ti šta ti on kupio. Da, pa ne znam šta će da mi je kupio, mora onda mi da kaže. Šta ono što si ti poželala? Ja sam sebi poželala u narednoj solarnoj godini da jednostavno volim svim srcem, jer ja samo tako umem kada volim i da budem voljena. Jer mislim da sam se ostvarila u svim drugim ulogama. Imam dete, dobila sam posao, postigla sam da radim posao iz snova, jer stvarno Pink je magija čista i ja ne bih imala pravo da tražim nešto više od ovoga što imam, stvarno. A još jedan dete? Ne, to me ne interesuje trenutno. Za nekih 5 godina možda, ali sad isključivo karijera i biznis i zarađivanje novca, jer sve košta. Koji je sljedeći korak u karijeri kada je u pitanju? Postavljanje nekih novih standarda. Postavljanje nekih novih standarda na 5 godina, sasvim sigurno. Još veći šer. Još veći šer. Moguće? Pa moguće. Sad me gleda oko 3 miliona, ja hoću 5 miliona da me gleda. Neki privatni biznis, mi su kažete zarađivanje novca, znači pored interneta. Nije isključeno, meni Mars u blizancima, meni uvijek stoji 2 posla da ću da radim, tako da nije isključeno da u nekom budućem periodu apsolutno bude još jedan biznis kada sam ja uvidio, sam dete privatnika, ali za sada nemam ja te resurse da ja mogu da otvorim, ali ja sam neko ko donosi odluke u zavisnosti od toga koliko je
podstaknut time, tako da tipa da se ponuda, da se pojavi neka ponuda koja je moguća kombinacija sa televizijom, obe ručke bih prihvatila, jer stvarno sam jako ambiciozna, znam šta hoću u svom životu i svi ćemo da umremo jednog dana, ali se razlikujemo po tome kako smo živeli. Šta možemo očekivati večeras od tebe u Hit Tweetu? U Hit Tweetu, joj, ne znam, nemoj pitati, sa Vulinom sam i sa Šešeljem gost, to će da bude pa znamo da tvoje gostovanje sa Šešeljem su interesantne. Jeste, znamo da su namjerno spojili zato što znaju da smo Šešelja stvarno dobitna kombinacija i Vulin je odličan. Tako da mislim da će bude intrigantno, ja ću biti bezobrazna, naravno. To da li je ovo na neki način ispunjenje tvoje želje rođendanske da budeš gostom? E, jeste, izgleda da su Željko i Milica, jer ja sam jednom prilikom rekla da bih voljela da gostam u Hit Tweetu i oni su mi iznenadili, samo mi stigla poruka večeras u Hit Tweetu. Jer rekao, okej. Da li bi voljela nekad da vodiš Hit Tweetu, mesto Verice Brown? Ne, to je njen projekat, ja imam svoje, novo Vikend jutro na Pinku. Reci mi, šta se dešava sa Tijanom Ajfon i sa onom, jesi videla uopšte šta je izjavila za tebe? Pa ne, nije ona to htjela namerno, Tijana nema lošu nameru, Tijana je to spontano, neka nije znala da je snimana, ali ja sam odgovorila, mislim je to mene stvarno ne tagira, meni je to simpatično, jer ipak je to Tijana. Kad ćeš opet da je zoveš u goste? Uvek, Tijana Ajfon može uvijek dođu kod mene, mislim, posebno sada kada je u ratu sa Starleptom, kada je povezao se Dijanom Krkalović, gde je radila za Dijanu Krkalović neke krimi radnje, da je drukala ljude, vrlo bih rado volala da mi Tijana Ajfon bude gost, ali naravno Soraju preko Skype-a mi Soraju uključila, mislim da bi to bilo jako gledane. Jesi u kontaktu već sa njom, sa Sorajom? Ja sam sa Sorajom bila i ranije, ja Soraju volim i poštujem to kako ona funkcioniše i kako se ponaša i oblači i Soraje brend i Soraje nivo. Šta misliš o njenom fotosvapu? Njoj sve stoji. Soraji sve stoji, bukvalno. Kad će ta Karleuša na Pink da se vrati? Svi su se pitali posle one izjave i evo svi očekujemo. Neću ništa unapred da kažem, nikad se ne da. To vi mene povezujete čim vidi, ja vas sam asocijacija na JK zato što imam tu istu energiju. Da. JK na neki dobar estradni trač, daj nam još neki popitanje sad. Prošli put ste mi izvukli iz... ono najdublju tajnu, ja ne znam kako Nemanja mi izvuka, jer on mi uvek izvuče i nemam, sad ništa novo nemam da vam prodam. Baš ništa. Ništa. Nešto sa Pinka iza kulisa. Pa nema. Mnogo astrologa je došlo, evo videli smo sada, barem troje smo ispratili, jel voliš tu taj vid komunikacije sa njima, jel se vodiš time? Pa mnogo je moj prijatelj, oni su pre svega moji prijatelji, ja njih ne smaram da mi gledaju horoskopi, prva ja volim nekada da zavirim, ja to mu volim da kažem, ja volim da gledam zvezde, razumem to sve šta se gore događa, ali oni su pre svega moji prijatelji i do sada su se pokazali kao odlični prijatelji, mnogo bolji nego bilo ko neki. Kako ti ćerkica čestitala rođendan? E, ćerka je kod moje mame, zbrinuta je, nije u Beogradu, zato što je ipak turbulentan vikend sa mnogo obaveza, tako da Leo nisam videla, ne znam, tek će joj videti. Da li ćeš se pojaviti možda na promociji Happy Televizije sledeće nedelje, Makedonist veče koje organizuje Pecon? Pa, nije me niko zvao. Nisi dobila poziv? Ne, nisam dobila poziv. Ipak si ti toliko godina radila za Happy Televiziju. Pa, ja sam ugradila sebe u tu televiziju i jako sam puno pomogla, ta televizija zaista ima jedan dobar share u tom periodu kad sam radila, oni su imali 21 share u Jutarnjem. I ja im želim sve najbolje i eto, da ti kažem, ako dobijem poziv da se pojavim, zašto se ne bi, u ime starih dana, ja ne rušim mostove, a nije moj problem ako se neko ljuti na mene što sam ja otišla tamo gdje sam dobila bolju ponudu. Znači svako ima pravo da nudi, a moje je bilo da odlučim. Ne može se od mene očekivati koja sam samostalni borac da ostane na jednom mjestu gdje manje zarađujem i gdje nisam dovoljno poštovana kao na Pinku. A pre neki dan je bilo na tvom Instagram profilu i su tako meni preneli neke ključeve stana se slikala. Je li to novi stan ili još je jedan pored? Nije, to je taj stan. To je taj stan koji sam planirala, neočekivano ispao da je na Mirjevu, trebalo je na drugom mjestu, daj mi molim te hladno, mi je ne mogu da izdržu više. Diske širala za stan, bukvalno? Sve, apsolutno sve, znači nije kredit. Koliko si radila godina za taj novac? 10 godina, neću u vrednostima, stvarno. Pa dobro, u druženim snagama ti suprug, verovatno, nisi sam. Ne, isključivo moj stan. Samo tvoj, aha. Da, sve na moje ime, sve moje. Znači, ako dođe do razvoda, nema podele imovine. Mi smo u nekom racionalnom razvoju. Kako? Pa, od početka. Mala si, to je čini čudo. Da? Najveće čudo koje si uradila. Ali je posao. Iz realitija sam prešla u informativu i postigla rezultat koji niko nije u istoriji srpskog novinarstva do sad. Oni koji su mi se smeli sada, više ni ne plaču. Prvo su plakali, sad su čutali, zanemeli, jer moraju da se pomire sa svojom sudbinom da sam ja na mestu broj 1 trenutno. Nema ni jedno koji je izbogao iznutra. Po šerovima nema. Jesi jača od Jovane Joksimović? Od Jovane Joksimović. Ne znam da ti kažem. Pa dobro, Jovana Joksimović nije u konkurenciji jer ona više nije na nacionalnoj televiziji. U čemu je razlika između tebe i nje? Ogromna, pre svega u školi i obrazovanju, a onda i u pristupu stvarima, ali jedna je sličnost.
Obe smo vrlo predane svom poslu. Šta to znači obrazovanje? Da li si ti školovanije od nje ili... To ćeš sam da proceniš. Ja imam završen pravni fakultet univerziteta u Beogradu s prosekom 9,6, master pravnik. A pitajte Jovanu, jel sam još nema završila. Nekako ti govori. Dobro, hvala ti. Uživaj unutra. Da može ka nama ovde jedno. Naša kamera zabeležila je i poljubac Voje i Jovane pred kamerama. Ali on i dalje nije želeo da otkrije koji je to poklon poklonio svojoj ženi. Jovana, samo ovde jednom. Može da poljubac sa suprugom. Da vidimo problem. Ajde. Ajde na poljubac. Poljubac, još jedan, rođendanski. Fenomenalno. Hvala. Ajde, ajde, bolje je završio. Jeste. Ajmo, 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 aj